Drage naše bube i bubice, danas nova igra sa Steama. Totalno drugačije od onog što ste do sad navikli od nas. Nema tenkova, nema aviona, nema pušaka, nema snajpera, samo čista zabava i refleksi. Subscribeujte se na naš kanal, lajkujte, šerujte, dislajkujte, komentarišite i ostanite sa nama do kraja klipa da vidite o čemu se radi u ovoj zabavnoj igri. Vi pratite kanal Kozlovi Gaming! Sa vama Koki i Laki! E pa ovako, bube i bubice, igrica se zove Magica. Inače, besplatna je na Steamu i pojavila se pre samo nekoliko dana. Čim se pojavila igrica, eto i nas sa recenzijom iste i da vas uputimo o čemu se tu radi. Vi ste ovaj mali mađioničar kog vidite na svojim ekranima i vaš cilj je da pređete raznorazne prepreke da biste došli da spasete svoj grad Magicu. Imate zeleni bar koji vam označava vaš HP i imate plavi bar koji vam označava Magicu koju možete da trošite. Magicu trošite na taj način što bacate ove vatrene lopte, evo ovako, i ubijate neprijatelje, i tako što koristite ovaj štit koji sam upravo upalio, da biste se zaštitili od napada neprijatelja. Igrice pa podseća pomalo na Super Mario i na te neke igre koje su malo starije, međutim grafika je kao što vidite sasvim korektna, neki kao svet iz crtanog filma. U suštini dobra razbibriga kada odigrate sve one silne pucačke igrice da odmorite malo mozak od svega toga. Kao što vidite, kad ubijate ove likove, pojedini vam bace ove plave bočice koje vam dopunjuju vašu manu. I imate po nekim delovima mape ovako razbacane te iste bočice. Poenta je da se držite što dalje od ovih objekata koji mogu da vas povrede, od ovih malih bombica koje, kao što vidite, da padaju i trče ka vama. Ove zvezdice su vam checkpointi. Kad god ste u mogućnosti, skupite checkpointe, jer igra, iako deluje ovako naivno, uopšte nije preterano laka. Oblaci, kao što vidite, posle određenog vremena počinju da tonu. Bombe su, iako ovako malo deluju naivno, boga mi, vrlo opasne. Mogu da vam skinu gotovo ceo HP. E, sad imate ovde varijantu... Aaaa! Za malo. Malo se koristite lukavstvo, malo ovim, malo onim, da biste pobedili ove neprijatelje. Mada su oni u suštini... Evo, kao što vidite. Jedna greška i odoste u vodu. Aha! Čičica je živ! Ne! Ne! Ju, uzao sam. Danas su ponovo pečovali igricu. Pre ovog peča, kada uništite neprijatelja, on se više nije sponovao. A evo, sad su ga malo otežali, mada ima i nekoliko nivoa težine, znači da li hoćete da bude normal, easy ili hard. Ja sam sad uzeo normal i moguće da se na easy modu ne spawnuju ponovo neprijatelji. Ali ovde se spawnuju. Igrica uopšte nije preterano zahtevna. Da vas ne lažem, mislim da je izašla pre 2 ili 3 dana. Stvarno nisam 100% siguran. Kao što sam rekao, na Steamu je besplatna. I mislim da vredi skinuti igricu, čisto da biste imali ono neko razonodu kad vam nije baš nešto do ovih malo težih i zahtevnijih igara. E, sad imamo problem, nemamo manu, a imamo ovog drvoseču ovde što nas čeka s ovom sekiretinom. Juh, ovo je bilo blizu.
u suštini sve na mapi se trudi da vas stigne i da vas zaustavi da ne stignete do Magike. Iju, iju, kako mene grda. Iju. Zabavna je, zabavna je igrica skroz, znači iz table u tablu sve je zahtevnije da se koncentrišete, da vodite računa gde stajete, kako stajete. Ja razbita staturu ovde. Uživeo sam se. Ju, ju, ju. Cela atmosfera... Ne, da padneš. Da, pokazao sam štit već da se ima. Cela atmosfera oko igre je simpatična. Znači, nekako je rasterećujuća igrica, skroz. Kako se osjećaš? Rasterećeno. Vedre boje, znači, ne znam, stvarno ne znam. Slučajno, ali sasvim slučajno sam naletao na igricu i mogu da vam kažem da sam više nego zadovoljan izgledom igrice. Jao, nemoj, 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 ja sam dobar. Ju. Jao! Aha, na lišć. Jo. I evo, kad stignete do ovog crvenog dugmeta, prešli ste tablu. I vidite, tancujete, tancujete, tancujete. Svaka preporuka za ovu malu igricu. Ne znam ko je napravio Independence-u, znači nezavisni su stvaraoci igrice. Nisu ni za jednu kompaniju potpisnici. Na dobrom su putu, evo kako su danas upečovali već igricu. Verovatno će uskoro da izađe još neki patch, još tih par sitnih bugova kojih ima u igri će da ispeglaju i da srede. Mi smo za sad prešli ono 2-3 nivoa, smo samo odigrali. Čisto da se upoznamo sa igrom, da vidimo da li vredi da vam je preporučimo, i svakako vredi. Igrica je vrlo mala, nije nešto preterano velika, nije mnogo zahtevna, može da se pokrene na bilo kom prosečnom računaru i bit će sasvim interesantno da ubijete par sati u toku dana kad vam se ne igra ništa ozbiljnije, kad čisto hoćete samo malo da se zabavite. Igrica od nas ima ono ocenu obzirom da je besplatna, a ovako simpatična, pa može da bude neka... Pa 7,5 boga mi čak mogu da dam ovoj igri, obzirom da vidimo da svaki stari, dan rade stari, nešto dalje. Stari, prvo da se razumemo kategoriju igre. Znači, dajmo ocenu za ovu kategoriju. Da, za ovu igricu, za ovakvu igricu. Znači, avanturica koja nema veze ni sa čim, nije ono obaveza neka, nije nešto naporno. Čisto da sednete i da se zabavite, kao što sednete Minesweeper da igrate ili tako nešto. U tom nekom rangu. Ali je zabavna i ono, iziskuje od vas samo reflekse i da ste ono, raspoloženi da budete zabavljeni. Eto. Ništa drugo. Znači, 7,5 za tu kategoriju igara, čisto zabava radi zabave. Skinite, probajte, ništa vas ne košta, lako se deinstalira ako vam se ne sviđa, ali mislim da će vam se dopadne, jer se nama odmah na prvo igranje dopala igrica. Baš je onako zabavna, lagana. Da. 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 Da bome. Da bome. Da bome. Dobro, izuzetno je dobra igrica. Na izuzetnom je putu igrica. Na izuzetnom putu. Da. Ova igrica je na izuzetnom putu. E, tako. A zna i da ima kavurma i čvarci. U svakom slučaju, ako vam se dopao video, subscribeujte se na naš kanal, upalite to zvonce, bit će ovih dana još dosta klipova za vas, bit će još dosta recenzija, još dosta prvih pogleda na neke igrice. Pa budite tu uz nas, kao što smo mi uz vas. Svako dobro! Veliki pozdrav od braće Kozlov, lip pozdrav i doviđenja!